Naše košarkašice, ekipa OKK Topolčanke, uspešno se nosi sa protivnicima u kategoriji takmičarskoj koja nosi predznak druge ženske lige Sever. Sa nama je danas trener naših košarkašica Dejan Šegrt. Dejane, dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan i bolje vas našao. Ekipa Topolčanke, za razliku od starta kada smo se možda pribojavali mogućnosti opstanka u ovom rangu takmičenja, sada nakon 16. kola vodi na tabeli. Pa jeste, tako je. Ušli smo u poslednji put, možda i kad sam bio kod vas, pred sam ulazak u ligu, kad smo zvanično bili novi učesnici druge lige. Prvenstveni cilj je bio stvarno opstanak, pošto smo i novi u takmičenju i ne znajući kvalitet lige i onako stvarno su ambicije i kluba i lično moje bile da probamo da izborimo opstanak u ovom prvenstvu. Međutim, nakon uvodnog poraza u prvom kolu, gde smo mislili da će stvarno biti teško do kraja prvenstva, uspeli smo da zabeležimo 7 vezanih poraza. Na kraju, evo sad, do današnjeg dana, 13 pobjeda i 3 poraza, što nas drži na prvoj poziciji zajedno sa ekipom Vršca i, kažem, po ovom plasmanu smo blizu ulaska i u najviši rang. Sad sledi jedan period kraće pauze u ovom takmičarskom rangu. Treba će vam, jer je bilo žestoko, bilo je i bolesti i veoma napornih mečeva. Kako ćete iskoristiti ovaj period sad? Pa iskoristit ćemo ga da se malo konsolidujemo, da zalečimo povrede i silne viruse i sve što nas je zadesilo. Zaista nismo hteli puno ni u pripremama utakmice da pričamo o tome i onako smo držali to u našim redovima. Još jednom moram da istaknem, naravno, uz ovaj rezultat da čestitam svim devojkama na stvarno dobrom rezultatu, na požrtvovanosti, na svemu što su do sada uradile. Retko koja bi devojka pristala da i sa temperaturom i sa sitnim povredama putuje na put po 300-400 km odigre utakmicu, tako da kažem, stvarno sam zadovoljan i ponosan i pokušat ćemo da se odmorimo. Imamo ovu nedelju da se odmorimo i sledeći vikend, dakle naredni vikend 13. februara, gostujemo ekipi Ljubovije. Sada kad ovako pogledaš unazad, ko vam je ipak bio najteži protivnik? Ili su... Pa verujte, svaka je utakmica teška. Liga je stvarno zanimljiva, što pokazuje tabela. Eto, ajde, mi smo se odvojili, Vršac, mi smo se odvojili sa ova tri poraza. Već tamo treća, četvrta i peta ekipa imaju pobedu manje, dakle oni nam dišu za vratom. Takođe, u donjem delu tabele je grčevita borba za opstanak, tako da stvarno liga ujednačena i svakoj utakmici moraš da pristupiš 100%, pogotovo kući gde je bitno da se ostvare bodovi, moraš da pristupiš stvarno onako skoncentrisan da ne bi došao u situaciju da kiksneš. I jedna utakmica promeni dosta toga i kažem, ajde, ako već moram da izdvojio bi sigurno ovaj derbi utakmice sa ekipama iz gornjeg dela, dakle Mileševka iz Prijepolja, Vršac, Proletar, Zrenjanin, Karaburma, dakle to su sve ekipe s kojima onako igramo neizvesne utakmice. Kada je reč o odigravanju mečeva, situacija u kojoj smo, nažalost, ne dozvoljava prisustvo onog najvažnijeg igrača, podstrek publike, koliko je to zaista teško? Pa stvarno je teško. Ja sad, evo, kroz ove dobre rezultate i osetimo stvarno, prija nam i podrška i primamo čestitke svakog dana i osetimo tu podršku i dosta ljudi me i sretne iz sveta sporta i ovako sretne me i voli bi da pogledaju i pitaju me, uvek se raspituju kad će biti prilike. Još ništa zvanično ne znamo. Igramo bez publike, znate sami da je uvek publika u Topoli znala da prepozna dobar rezultat. Siguran sam da bi imali dobru podršku i sigurno možda i čak i punu salu, ali eto, jednostavno, nadamo se da će ova situacija da bude sve bolje i bolje i da ćemo bar tih zadnjih 3-4 kola, kad bude možda i najbitnije, imati opet neku podršku publike. Kada je reč o pripremama, isto tako nije lako organizovati se i igračice koje imaju školske i druge obaveze, sve se to polako menja. Kako uspevate da trenirate, da li ostajete sve vreme u Topoli, kako održavate kondiciju u sve probleme koje imate? Tako je, imam, mislim, kao i svi, verovatno, zbog ove situacije, imali smo samih problema u početku priprema, pred početak prvenstva. Ušli smo u salu 20. septembra, liga je počela prve nedelje oktobra, dakle bili smo nepunih 10 dana u sali u kojoj igramo utakmice i treniramo. Praktično ceo deo priprema smo proveli u gradskom parku, trčajući i na otvorenom terenu ovde blizu vas, tako da tu smo već imali sitnih problemčića ulaska u salu i svega. Sada takođe
opet kažem, vraćam se na devojke koje stvarno svoje poslednje atome snage i pored posla i bolesti ostavljaju. Imamo putnice koje dva puta nedeljno dolaze i imaju svoje obaveze na poslu i direktno s posla dolaze, tako isto i s utakmicama. Dugačka su putovanja, financije nisu nešto što možemo se pohvalimo, da možemo da izguramo sve. Putujemo na utakmice na dan iste, tako da ćemo podatak da smo išli u Pirotu 7 sati, u utakmica bila u 5 posle podne. Dakle, ceo dan izgubimo u putu, ali valja nam to daje još i veću motivaciju i satisfakciju da se trudimo i borimo da do kraja budemo prvi, pa sad kažem posle, ta prva liga je već neka druga tema i zbog financija i da li će nas neko i podržati i pomoći nam, to je već nešto drugo, ali eto ja u dogovoru s devojkama i upravom svaku utakmicu ćemo dati maksimum da probamo da pobedimo. Pa ako na kraju prvenstva kad se sve doračuni, ako budemo prvi, ima ljudi koji su zaduženi da razmišljaju o tome, kažem, na nama je da damo svoj maksimum i da se borimo. S svoje strane dajete sve. Tako da, to je to. Mislim, to pokazuju rezultati. Da li ima prostora sada za rad sa mlađim selekcijama, jer veoma je važno razmišljati o popuni redova koji će se, eto, u slučaju prazniti? Tako je, mi stvarno vodimo računa i o mlađim kategorijama i svake godine dve do tri devojke, priključujemo prvom timu te mlađe devojke. Moram se pohvalim i sa školicom košarke koja zaista dobro radi tu Mirko Kujundžić i Miroslav Hinić, stvarno je dobar posao. Ja onako kad mi dozvole ove moje obaveze sa seniorkama, zaista nekad dođem i pogledam utakmicu i uživam i vidi se tu napredak i mislim da ćemo iz godine u godinu imati sve više pomoći iz mlađe kategorije, što je najbitnije. Koji je to pogon, recimo, brojčano koji sada radi tako? Najzanimljivije, ajde sad ne izdvajam, meni, bar po mom eto, nekom ukusu, ta generacija 2007. do 2010. To ima zaista onako dosta zanimljivih devojčica i brojčano ih stvarno ima dosta i ono što je to zanimljivo da mislim da 6 ili 7 devojčica je od bivših košarkaša, naših legendi košarke, od Benčika, Benčikova čerka, Miroslava Hinića čerka, Vuka Muhadinovića, dakle sve naših bivših legendi košarke. Tako da praktično pravi se selekcija od bivših igrača i ja bih volio da ostanu na broju i da ako ne ponove igre svojih roditelja, bar budu približno tu negde. Kada gledamo utakmice na bilo kom nivou, bilo kog ranga, nekada nas možda raspuži činjenica da nemamo dovoljno naših igračica. Šta kaže naša slika? Tako je, kažem, na stranu poštovanja i svim putnicama u mojoj ekipi, konkretno pričam, na stranu sve i ovo je poštovanje za dolaske i odricanja i sve, sigurno da je najbitnije da imaš svoj pogon, ali jednostavno tako je vreme došlo da devojke završetkom srednje škole već napuštaju to polu, traže u nekim većim gradovima i onda si praktično osuđen da moraš da imaš bar 2 do 3 devojke sa strane. Eto, ja kažem, imam sreću da su se ove stvarno devojke već uklopile i da ih računamo ovde i za duže, tako da da nadam se. Prilika za one koji ne prate u kontinuitetu rad i rezultate i mečeve vašeg tima, makar ovako posredno putem društvenih mreža, da podsjetimo ko nam to čini sada, bar po prezimenima, taj seniorski. Od standardnih su, ajde da kažem, krenut ćemo od naših domaćih, tu su standardno sestre Zorić, Jelena Zorić kapitan i Sonja. Imamo Tatjanu Čelebić koja je takođe naše dete. Takođe su tu mlađe i Tijana Kličković, Jovana Belada, Maša Šorak, mlada Maja Gardašović koja je 2006. godište i kuca već onako dobrano na senjorska vrata. Imamo, možda ću nekog zaboraviti, uglavnom od devojaka sa strane tu je iskusna i do sad najbolji naš strelac Slađana Radulović koja je iz Subotice i igrala je devojka prvu ligu i tu je zaista se onako dobro uklopila i pruža nam tu ono sve što nam je falilo tokom ovih sezona. Svojim iskustvom, Danijela Grahovac, također devojka iz Novog Sada, Jovana Đurnić je također sad u Novom Sadu, ona je devojka iz Bačke Topole rodom, tako da otprilike smo se trudili da sve to bude negde tu blizu, a da najviše imamo naših, a kažem uvek 1, 2, 3 devojke sa strane i da naravno pre svega dovedemo dobre ljude i što smo u ovoj sezoni stvarno i uspeli i još jednom sam stvarno prezadovoljan i odnosom i ponašanjem i atmosferom između njih i mislim da nas ova atmosfera i gura
da dajemo ove rezultate, pored svih, kažem, i finansijskih i zdravstvenih problema, stvarno guramo sezonu onako da smo prezdovni. Kad 13. ponovo stanete na teren, koliko vam onda mečeva preostaje do kraja? Završeno je 13. kolo, završeno je 16. kolo, imamo 23 kola, dakle još 7 utakmica, 3 na strani. Ljubovija je ekipa iz donjeg dela tabele koja juri neki svoj plasman za opstanak, tako da sigurno će nam biti teško i kući igraju zaista. Dobili smo ih ubedljivo u Topoli, ali kući igraju onako dosta drugačije i tu će biti sigurno teško. Nakon toga dočekujemo ekipu Srema koja će to matematički biti zadnja šansa protiv nas da pokuša da traži slamku spasa za opstanak. Dakle, isto i njima i nama bitna utakmica i nakon toga slede tri derbija sa ekipama iz vrha, to su gostovanje u Prijepolje, dakle dugačak put, kako sad stoji situacija finansijska, verovatno dan utakmice, tako da i to je još teža okolnost, tako da posle toga Vršac i da bi ostalo na kraju Karaburma i sistem Smederevska Palanka, tako da onako dosta težak raspored, nešto smo, što se kaže, prevalili, nešto još imamo, ali najviše me plaši ta putovanja, jer, kažem još jednom, nažalost, moramo na isti dan da putujemo, moramo da krenemo rano ujutro, imamo nekad Prijepolje, recimo, igra utakmicu 2 sata, mi ćemo morati u 3-4 ujutro da krenemo. Povratak je također isto 3-4, tako da ceo dan praktično sedimo u autobusu i onda zahtevaš od devojaka da daju svoj maksimum za sat, kažem, one to stvarno bez problema odrađuju, ali vidjet ćemo, kažem, kako će sve biti. Do kraja ćemo se boriti, pa na kraju ćemo sesti da vidimo dok je to bilo dovoljno. Da, verujem da ima i Rama mnogo pozitivne energije koja inače ne manjka u radu kada je u pitanju uopšte sportski. Jeste, da. Sportski klubovi kod nas, što je sigurno jako važno. Mi želimo da je puno uspeha u svemu što ste zacrtali. Izvesno je da nikada nisi planirao nešto što je nemoguće ostvariti, korak po korak, čini mi se, sa timom i stručnim štabom idete iz meča u meč i želimo da to tako bude i budući. Hvala vam puno lepim željama i nadam se da se vidimo na kraju prvenstva lepim povodom, a to je ulazku u viši rang. Nama preostaje da uputimo pozdrave savesnim, vrednim i predanim igračicama i da zahvalimo na razgovoru. Hvala još jednom. U našem studiju kao sagovornika danas smo imali trenera košarkašica našeg grada, Topolčanke, a sve kao što ste čuli sa razlogom i povodom jer naše žuto-crne drže čelnu poziciju na tabeli druge ženske lige Sever. Nadamo se da će vredna i dobra igra biti nastavljena, a svima koji su bili sa nama zahvaljamo na pažnju.